putem koji je utro predsednik Vučić.Za kraj, jedan vrlo pristojan, postoji jedan vic o Jeremiću koji opisuje sve ove događaje. Sedi Jeremić u fontani na Andrićevom vencu i pere noge. Priđe mu portir i pita ga šta to radi. Jeremić kaže, došao sam da bijem Vučića. Ok. Posle izvesnog vremena priđe mu policajac i pita ga šta to radi. Jeremić kaže, došao sam da bijem Vučića. Posle nekog vremena priđe mu i Vučić i pita ga šta to radi. Jeremić pokunjeno kaže, ladim noge i jedem ono što se ne jede. Jeremićeve stranke. I četvrti jahač pljačkokalipse, Vuk Jeremić, poznatiji kao Jeremija Vuk Branković, jedan od otaca, očeva lažne države Kosovo. I setimo se katastrofalnih, samo kratko, rezultata tog bivšeg ministra Jeremića. On je jedan od najzaslužnijih osoba na planeti za proglašenje lažne države Kosovo, više i od Tadića i od Borka Stefanovića, a inače Albanci sa Kosova svu trojicu slave kao božanstva. Nezavisnost Kosova je u vreme mandata Jeremića priznala 91 država. Jeremić je pregovore o Kosovo i Metohiji preneo iz nadležnih UN u nenadležnu EU. I konačno, Jeremić je pred Skupštinom Ujedinjenih nacija uništio suverenitet Srbije štetočinskim zahtevom Međunarodnom sudu pravde o legalnosti jednostrano proglašene nezavisnosti Kosova. Jeremić je na svoja, inače, dok je bio ministar 5 godina, na svoja luksuzna ministarska putovanja, o čemu postoje dokazi, potrošio, nećete verovati, 3,6 miliona evra. A sebi je tokom tih 5 godina dodelio 55.000 evra dnevnica, čime je duplirao, inače, iznos svoje zvanične plate. A državni revizori su utvrdili nezakonito poslovanje Jeremićevog ministarstva, pazite, pri razmeni deviza i opet, pazite, preko menjačnice koja se zvala Trange Frange umesto preko Narodne banke Srbije i pri plaćanju aeroklubu, i to su sve zajedno oštetili državu za 360.000 evra. A štetnim ugovorom koji je 2012. potpisao Jeremić sa Energoprojektom, država je sumnja se oštećena za svega 5,2 miliona evra. A Jeremić je inače taj prepošteni čovek povezan i sa domaćim i sa međunarodnim kriminalcima. Inače, najbliži saradnik Jeremić, ali nije u njegovoj stranci pošto radi o Kinezu iz Hong Konga, Patrick Ho, bivši ministar unutrašnjih poslova Hong Konga, bivši finansijer Jeremićeve NVO, je 2019. pravosnažno osuđen u SAD na 3 godine zatvora. A pored Hoa, hapšeni su Jeremićevi donatori, sve kriminalci, mega tajkun Yi Jianming u Kini, koji je inače šef Patrika Hoa, šejk Tidian Gađio, bivši šef diplomatije Senegala, i meksički biznismen Emilio Lozoja, veliki prijatelj Jeremićev. A inače, Ho i Gađio su bili članovi borda upravnog odbora Jeremićev NVO. A sva četvorica kriminalaca su do 2017. Jeremiću donirali neverovatnih 7,5 miliona dolara. A o imovini bivšeg ministra Jeremića i njegove porodice, medijska mreža Antidot je 2017. između ostalog objavila podatke koji kažu da su Jeremić i porodica teški i da imaju carstvo nekretnina od 1100 kvadrata i najmanje 11 hektara zemljišta. A u međuvremenu, od 17. do danas, Jeremić je pazario ogroman stan u centru Njujorka. Inače, dakle, to znate, da zaključim ovaj deo sa tim, Vuk Jeremić je, kao i ona prethodna trojica, svoje porodici dodelio finansijsku pomoć, svoje porodici sa detetom, od oko 10 miliona dolara. A Jeremić je, inače, više puta uhvaćen da govori na istinu u medijima. Prošle godine je, odgovarajući na pitanje u medijima o poreklu svog bogatstva, obmanuo javnost izjavom da je zaposlen kao član borda jedne međunarodne kompanije. Kompanija je to demantovala. 2. januara 2019. godine Jeremić je izjavio, i to je svuda bilo objavljeno, da Putin navodno prezire Vučića. 4 dana posle te Jeremićeve izjave Putin je odlikovao Vučića najvišim ruskim ordenom. 17.3.2019. Jeremić je slagao da Vučić pada do Vaskrsa 2019. Prošle su 2 godine,
Vučić ne da nije pao, nego je ojačao, a SNS je od tada skočila sa 50 na 60%. I pre neki dan, i to je važno i za ovaj zakon, je lagao Psiho Jeremić. I snimka koju su Jeremićevi ljudi pustili i snimili u haustoru predsedništva, se jasno vidi da je ono što je Jeremić pričao u petak 25.6. ispred predsedništva čista laž. Na Jeremićevom snimku se vide petorica besposličara, Jeremić, Aleksić, Gajić, Novaković i peti koji snima, koji vređaju predsednika Republike. Jeremić je predsedniku Vučiću lično tamo rekao lopove, izdajniče i kukavica, a iz snimka se jasno vidi da predsednik koji im je izašao na crtu mirno govori, da ne viče, da ne psuje, da ne preti nikome. Predsednik Srbije je u tom slučaju pokazao da se nikoga ne plaši, čak ni petorice kabadahija. Pokazao je koliko su kukavičke i prazne njihove pretnje revanšizmom, osvetom, promenom vlasti u krvi, vešanjem i silovanjem. A najveća opasnost u ovom slučaju nije pretila samom gospodinu Vučiću. Pretila je zgradi predsedništva i to od pljačke, jer se u zgradi nalaze vredne umetnine, a ova četvorica i verovatno ovaj peti su poznati pljačkaši. Predsednik Vučić ih je dočekao sam. Njih je bilo petorica, već sam rekao. Predsednik Vučić je malo zavrnuo rukave, a oni su odmah počeli da cvile, da kevću, podveli su repove i štuknuli odmah i nestadoše u vidu lastinog repa. Predsednik Vučić se našao u čudu, gde se denuše, hteo je da im da vode, elektrolite i sredstva za smirenje, a oni utekli. Mislim, skiknuli su očigledno od vrućine, nisu pili lekove, prepisani, nisu pili tečnost, osim rakijica koje su popili, pa ne znaju da se na 40 stepeni ne piju rakijice. Mislim, dehidrirali načisto, a onda kad su izašli, one redili se, obeznanili, unezverili, promucali, kuku. Pazite, da su pokušali takav upad kod Bajdena, kod Merkelove ili kod Borisa Džonsona, bili bi oboreni na pod, sigurno, vezani, možda pretučeni ukoliko bi pružali otpor i procesuirani. I šta ovde vidimo? Pa predsednik Vučić i naši nadležni organi su blagi i tolerantni i mislim da je to ispravno. I predsednik Vučić je pokazao da su njegova vrata otvorena svima, pa čak i ovakvim kabadahijama, da je pomirljiv, tolerantan, ali i da se ne plaši primitivaca i nasilnika poput ove petorice. A da je sve to što kažem tačno, ustanovila je novinarka TVN1 Minja Miletić kada je uhvatila Jeremića pre neki dan u laži, pre dva dana, i postavila mu niz neugodnih pitanja koje su razobličila i razmontirala Jeremića. I na kraju tog intervjua novinarka Miletić je pitala Jeremića da li zaista misli da će takvom ekstremnom retorikom doći na vlast. Jeremić je odgovorio, pa vi ako vam se to ne sviđa, nemojte da glasate za nas, čime je potvrdio to. A zbog čega je Jeremić upao u predsedništvo? Prvo, on je očajan zbog svog rejtinga. I to je priznao u ovoj emisiji na TVN1, kada je rekao da je to učinio da skrene pažnju na sebe. A zašto? Pa Jeremićeva stranka, po najnovijem istraživanju Ipsosa od pre neki dan, ima 1,2% podrške građana, što znači da je na nivou statističke greške. A o plemenitosti predsednika Vučića svedoči i priznanje koje je danas dobio za najplemenitiji podvig kojemu je dodeljeno u Skupštini grada Beograda, zbog toga što je upravo predsednik doneo odluku o doniranju, to je do danas ili do pre neki dan, 230.000 vakcina državama u okruženju, Češkoj, ali i stranim građanima koji su vakcinisani u Srbiji. I ovo nije uradio niko u svetu. I tek sada države donose odluke o doniranju vakcina i idu putem koji utro predsednik Vučić. I za kraj, jedan vrlo pristojan, postoji jedan vic o Jeremiću koji opisuje sve ove događaje. Sedi Jeremić u fontani na Andrićevom vencu i pere noge. Priđe mu portir i pita ga šta to radi. Jeremić kaže, došao sam da bijem Vučića. Okay. Posle izvesnog vremena priđe mu policajac i pita ga šta to radi. Jeremić kaže, došao sam da bijem Vučića. Posle nekog vremena priđe mu i Vučić i pita ga šta to radi. Jeremić pokunjeno kaže, ladim noge i jedem ono što se ne jede. Veliki Dušan Radović je rekao, i kao da je mislio baš na ljude poput Jeremića, za izdajice, tužibabe i cinkaroše u beogradskim školama uvodi se novo priznanje, Vukovac. Po imenu onog Vuka
koji je prema narodnoj pesmi izdao na Kosovu. Hvala vam, živela Srbija. Hvala, reč ima Zagorka Aleksić.